Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moj današnji gost je legenda našeg glumišta Milan Caci Mihajlović i sa njim sam razgovarao o... To je divno kad Bora sam priča. Kaže, igrao sam Eho. Znate tu priču? Ne. Kaže, ulazim iz grada u trolebus, gužva u trolebusu, ja sam na zadnjoj platformi, a na... kod vozača vidim preko svih onih ljudi jednog svog prijatelja. On me je ugledao, kaže, Boro, gde ćeš? Viče preko onih ljudi. A Bora kaže, imam predstavu. A šta je predstava? Glumac igra ulogu i treba da u jednom trenutku viče, he, hej! A Bora iza scene treba da bude eho. I viče, he, hej, pa onda trči oko scene, pa he, hej, pa na drugo mesto, he, hej, kao eho sa svih strana. E, to je bila uloga za koju je on rekao, imam predstavu. Hteo bih se zahvaliti Manč Melovu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja i hteo bih se zahvaliti svima koji me podržavaju preko Patreona i Paypala. Linkovi su u opisu. Uživajte. Pa, Caci, hvala mnogo što ste došli. Dobrodošli. Molim. Za početak jedno manč pitanje. Koja je to predstava koju ste najviše puta u životu gledali? Pa, to je bilo davno. Kao dete. Dečak. Ja sam stanovao na Crvenom krstu i pošto je moj deda bio inicijator podizanja pozorišta na Crvenom krstu, jer je tu stanovao u Žičkoj ulici, bio je omiljen, bio je učitelj, bio je sjajan govornik i ljudi su ga mnogo voleli. I onda je, posle Drugog svetskog rata, partizani, pobednici, su planirali šta gde treba da se radi i to u okviru onog Narodnog fronta. A predsjednik tog Narodnog fronta bio deda moj. I onda su predlagali, pošto tu bili kukuruzi, predlagali da se napravi red klozeta za narod. Moj deda se tome usprotivio i rekao, ne, ovo je divno mesto da se napravi dom kulture. A toalet postoji u parkiću preko puta. Ne. Postoji dan danas. Tako da su glumci neki učestvovali u, kao na radnoj akciji u gradnji pozorišta na Crvenom krstu. Sticajem okolnosti i moji roditelji i ja smo tu blizu stanovali i pošto su nas roditelji vodili kao male u pozorište, logično je bilo, znate, da ta zaraza ostane i da traje i dalje. Tako da kad smo već malo stasali, braća moja i ja smo se muvali tu oko pozorišta na Crvenom krstu, gledali glumce, kako dolaze na probe. Onda se u jednom trenutku usudili nekima i da priđemo, da zamolimo za autogram. A onda u jednom trenutku jedan čovjek nam je prišao i zamolio, pitao da li bismo mi statirali u jednoj predstavi. To je bilo 62. godine. I zaista gledali smo predstave. Čini mi se da smo najviše gledali Nušićevu autobiografiju, pa sigurno preko 20 puta. I ima lepa jedna anegdota koju mi je ispričala divna dama, glumica Branka Mitić. U dubokoj starosti je došla na moju promociju knjige Uspomenar 212, to je bilo negde 2007. godine,
došla u Vukovu zadužbinu i kad je cela promocija knjige bila gotova, ona je ispričala, rekla ja bi željela nešto da kažem i ispričala ovako nešto što je posle ušlo u moju drugu knjigu. Kaže, trojica Mihajlovića često su dolazili u pozorište, kaže, vrlo lepo, uvek obučeni, nekad i sa leptir mašnama i uvek nalazili nekako mesta u prvim redovima. I kaže, jedne večeri u našu žensku garderobu je utrčao Miodrag Petrović Čkalja i rekao, dame, pazite, ne preskačite tekst, stigli su Mihajlovići. Tako, tad su bile te predstave, ta autobiografija Nušićeva. Nušića je igrao Ljuba Didić. Tu se pojavila, valjda da li je došla iz Kruševca ili iz Niša, nisam siguran. Tetka Rada Savićević bila je mlada tada, igrala je neku vračaru. Igrali su tu i Stevan Minjat, ljudi danas i ne znaju ko je jedan divan karakterni glumac. I mnogi drugi, Vlasta Velisavljević i tako dalje, i tako dalje, da ne nabrajam. Pa je onda tu bila predstava doživlja i Vuka Bubala, pa Nikoletina Bursać, to nikad neću zaboraviti, bila jednom matine predstava. I odgledali smo predstavu, neko je iz uprave izašao i rekao, poštovana publiko, sada za vas imamo jedno iznenađenje, u fojeu pozorišta vas čeka pisac Branko Ćopić. I mi smo tako klinci videli čoveka iz čitanke. Znate, shvatili da je to živi čovek. I upoznali Branka koji je bio divan, duhovit, divno je razgovarao sa nama. Tako da kažem, eto, iz tog perioda to je bilo ono, znate, gledanje. Evo, ja sada vodim svoju unuku u pozorište, pa smo već tri puta gledali Hajdi. Da, da. Zato što se njoj dopada predstava. Da. I ona je potpuno u pravu. I meni se dopada i ne smeta mi da je gledam više puta. A ja inače volim da gledam predstavu više puta. Znate, moji sinovi su glumci i ja naravno pratim šta i oni rade. Ali nikad mi nije dovoljno da predstavu vidim jednom. Tim ponavljanjem gledanja, a pogotovo, znate, predstava nikada nije ista. Pogotovo kada živi iz godine u godinu. Menjaju se stvari, sazrevaju stvari, glumci se razmahnu. Tako je Radmilović govorio u vezi sa predstavom Radovan III, koju smo igrali 299 puta. Kad je bila premijera, on je govorio, pustite me s premijerom, pustite me, dajte mi jedno desetak predstava da se malo rasporedim. I to je tačno. Jeste da je njemu to trajalo, to raspoređivanje, više nego 10 predstava, jer na brzinu je nekako Radovan napravljen, jer je morao da izađe u toj kalendarskoj godini da bi pozorište dobilo dotacije za sljedeću godinu. I predstava koja je na premijeri trajala sat i 45, mi smo je posle igrali 3 sata. Ali ne preko noći, nego vremenom. Da, da. Eto tako. A eto, nije uspjelo da je jubilej 300. epizoda da se dogodi. Inače, vi ste, u početku je Bora Todorović igrao vašu ulogu, ili tako? U početku je igrao Bora Todorović. Moj dragi kolega, jedan od najšarmantnijih ljudi u Ateljevu 212, duhovit, beskrajno. Ali, on je rođen 29. godine, ja 49. Znači, 20 godina je stariji od mene. Možda vam bude otac. U to vreme, kada sam ja došao u Atelje, ta generacija je bila potpuno onako jedna ozbiljna ekipa ljudi u ozbiljnim godinama, tako se činilo nama mlađima. I jednoga dana ja sam došao na neku probu, mnogo se radilo tada, nekad i dve probe dnevno, pa predstava, neka tri probe dnevno. I Bora je tu bio i meni kaže, mali, spremaj onog Jelenčeta, mrzi me da igram. A šta je bilo u stvari?
nije dobro prošla premijera. Znate, evo sada je 50 godina od premijere. I Maratonaca i Radovana III. Premijera Maratonaca je bila 26. marta 1973. godine, a premijera Radovana 30. decembra iste te 1973. godine. Zamislite kakvu je tu odskočnu dasku imao taj mladi čovjek koji se zove Dušan Kovačević. Njemu je ispitna predstava 3. godine bila Maratonci trče počasni krug, koju je sjajno napravio Ljubomir Mucidraškić. Čini mi se da je predstava, meni bar, bila bolja od filma. I kasnije sam imao sreće da uskočim i u ulogu Mirka, da, koga je na premijeri igrao Lane Gutović. Pa je Lane malo igrao, pa se imao druga posla. I onda smo igrali i Aljoša Vučković i ja i možda još neko čak tog Mirka. Ali eto, prošao sam i kroz tu predstavu. A Radovan je bio diplomska predstava Duškova. Kažem, pošto to nije tako uspjelo, Bora nije voleo neuspjeh. Ko veli, ajde mali ti se bakći, srećom da sam ja to ozbiljno shvatio. I ja sam išao, pogledao predstavu nekoliko puta i naučio tekst, sve se spremio potpuno, apsolutno. Ali da ja pitam kad ja to treba da uskačem, to nije dolazilo u obzir. Tako je vreme bilo, takav je odnos bio. Posle smo Bora i ja bili drugari, ali trebalo je prođe dosta vremena. I jednog dana opet ja dolazim na probu, evo ga Bora. Kaže, ej, mali, ti igraš večeras, ja putujem. Zamislite danas to da nekom glumcu kažeš, igraš večeras. Rekao bi, beži, bre, si normalan, kako ne dolazi u obzir, pa da si Bog. E, sreća, ja sam bio spreman i krene prvi čin, tad smo već dugo, tad se već igrala predstava duže. Posle pauza, ja ulazim u garderobu, Bora sedi na mojoj stolici u garderobi, smeje se. Kaže, ma ne putujem, nego sam teo da te bacim u vatru, kao u tom smislu. I doneo mi je, sećam se, da i dan danas imam taj omot, jednu flašu albanskog konjaka, tad se albanski konjak pio, da mi se zahvali, napisao, srećno čvoka. Je li rekao nešto posle, nakon što je shvatio uspeh te predstave? Znate šta, nije. Ali ja uvek, kad imam priliku, pričam, jer mnogi ne znaju, misle da ja igram to od početka. Što da se ne zna da je to bio i Bora Todorović, je li tako? Je li on malo kasnije krenuo, čini mi se, glumačku karijeru, Bora? Da. Pa Bora je, evo, divan je Bora bio. On se šlepovao uz Miru. I uz Bojana Stupicu. Pa Mira i Bojan odu u Zagreb, ode i on. Ali ima divna priča kad, verovatno, poštujući i Miru i Bojana, dali su nešto Bori u Beogradskom dramskom. To je divno kad Bora sam priča. Kaže, igrao sam Eho. Znate tu priču? Ne. Kaže, ulazim iz grada u trolebus, gužva u trolebusu, ja sam na zadnjoj platformi, a kod vozača vidim preko svih onih ljudi jednog svog prijatelja. On me je ugledao, kaže, Boro, gde ćeš? Viče preko onih ljudi. A Bora kaže, imam predstavu. A šta je predstava? Glumac igra ulogu i treba da u jednom trenutku viče, he, hej! A Bora iza scene treba da bude eho i viče, he, hej, pa onda trči oko scene, pa he, hej, pa na drugo mesto, he, hej, kao eho sa svih strana. E, to je bila uloga za koju je on rekao, imam predstavu. Međutim, eto, vidite kako se stvari menjaju. Bora je bio jedan zaista fenomenalan tip i divan glumac. I tako kažem, Radovana smo igrali. On je odigrao, čini mi se, 56 ili 58 predstava.
a ostatak ja. I tu zadnju predstavu smo igrali 9. juna 85. godine. Ja nisam lično primetio da je Zoran loše, jer i dan danas pamtim, ima jedna scena gde me on zagrli, a ja treba da govorim neke stihove onog suludog pesnika Jelenčeta. Čini mi se da idu ovako: kome sam čovek, čoveku možda, kamen je kamenu nepoznat, tek za ljude kamen znači, kamen ne zna da je kamen. Zamislite kako tek nas neki zovu, deda, pare neću, ispod 10 miliona. Eto, vidite, to mi je ostalo još, a predstavu ne igramo 38 godina. I ja te stihove govorim i jedva dolazim do daha, jer me ovaj čvrsto drži u zagrljaju, a kroz 2-3 dana odnet je u bolnicu bez trunke snage. I posle nepunih meseci i po dana je umro 21. jula te iste 85. godine. I nismo imali sreće, jer ovo što postoji kao snimak, to je radni snimak. Jedan divan čovek, mlad, koji je bio u jednom trenutku upravnik pozorišnog muzeja, on je počeo da pravi videoteku, da snima pojedine predstave. I ko danas da je bilo, sećam se, doneo ovako stalak, stavio ga iza gledališta i to je radni snimak. To je bio Zoran Filipović, nažalost, mlad je sam sebi oduzeo život, zašto, ne znam. Tako da, zahvaljujući Zoranu Filipoviću, imamo zabeleženog tog Radovana, tako kako je, nije loše. Bitno je da imamo. Da. A sad pitanje... A tog, na 300. predstavi bilo je dogovoreno, trebalo je da dođu 3 kamere i da ga snime, nije da. Moglo. Eto kako se... Da. A eto sad pitanje, bila je tu i anegdota o satu, je li tako? Vi ste dobili kao rekvizit. A, jeste, to znate. Ja. Da, to je za mene bio ovako jedan šok mali. Zoran je umro i sad prošle su možda godinu i po dana. Mi radimo komad, prosječku operu Havelovu. I ja igram, znam da sam se zvao Filč, igram nekog lopova koga pičam šalje da za njega ukrade neku dragocenost i da mu donese to. I ja znam da izlazim na scenu i kažem: evo, doneo sam, i tresnemo sto, otvorim ruku, iz te ruke ispadne sat neki. I već se približavaju generalne probe. Ja stojim iza scene, treba tu scenu da igram. Kažem onome našem rekviziteru, rekao: Vlado, Vlada Picek, pokojni. Ja, mnogo ima onih kojih više nema, ali eto, sećamo ih se. Rekao: Vlado, daj mi bilo šta da kad iznesem da stavim na taj sto. I on meni u polumraku gurnu u ruku nešto. I ja izađem na scenu, izgovorim tekst koji je trebao, kažem: evo, doneo sam. Ispustim i vidim da je to sat koji je 299 puta stajao na ruci Zoranovoj. Igrao glavnu ulogu, pored Zorana. Bez njega nije bilo predstave. Sećate se one scene kad on pogleda na sat, da, da, kad se zabezekne ili će da mu počne serija o Đorđu. Tako. Ja se naježim. I sad uzmem taj sat. Ako ga vratim, on je izgubljen za uvek. Sad treba ga uzeti, treba ga ukrasti. Ne mogu. Ali da ga ostavim neću. I sad krenem ja ka kući. A iza atelija 212 na Kopitarevoj gradini, gde je Bora Todorović u jednom trenutku stanovao, na ovoj drugoj strani je stanovala jedna devojčica koja se muvala isto tako oko pozorišta kao ja, kad sam bio klinac, pa su je uzeli da bude razvodnica, pa je ona, vrlo zanimljivo, ona je
sve skupljala što padne sa scene u gledalište. Ima ona scena kad Radmilović uhvati sto na kome su kafe i šoljice od kafe, pa ga tresne. Zoran tu nije se štedeo. One šoljice poskaču, razumete, popadaju, neke se razbiju, nešto padne i u gledalište. I ova mala dođe, pokupi to i ona je to sve sačuvala. I dan danas, na tim krljomcima od šoljica polomljenih, imate kafesac od kafe koja je bila skuvana da je mi pijemo u sceni. Znate. Imam, ja sam to fotografisao pa sam objavio i sliku u mom spomenaru. I sad krenem ja iz pozorišta. A kad ste prolazili pored njenog stana, pošto je u parteru, njena soba je sva u fotografijama iz naših predstava. Naše fotografije. Kako je ona dolazila do toga, nije mi jasno. I na centralnom mjestu je, evo kao ovo, ovdje svetlo, tolike veličine, Zoranova slika iz lične karte Zoki, koja je bila u izlogu ateljeja kad je on umro. Ona je bila, ono, kako se to kaže, kaširana na dasku neku, zalepljena. I kad je obavljena komemoracija, kad je ovaj Zoki sahranjen, to je neko uzeo i stavio u dvorište. I počela kiša pada na nje, na to bacio u stvari. A ona je došla i žiletom je to lepo, polako skinula i odnela i stavila je na zid. Ja joj kucnem na prozor, kažem, Irena, imam nešto, stavi jedno ekserče pored ove Zokijeve slike, pa ga obesi. Sat, zna i ona, jer gledala ko zna koliko puta predstavu. Tako da je uz Zoranovu sliku stajao taj sat jedno vreme, do trenutka kada pozorišni muzej nije pozvao na promociju videokasete Radovan III. Mislim da je to bilo 87. Nisam siguran. I sećam se, ja dolazim ispred muzeja, se srećem sa Duškom Kovačevićem. Neki ljudi su tu bili zaduženi da govore. Obično oni koji nisu ni znali Radmilovića, znate, to tako biva. Momo Kapor je govorio, pa pošto je, što bi rekla moja draga, divna koleginica Renata Ulmanski, pošto je bio pod okolnostima, onda sećam se da je govorio, mi smo se družili, pa ne znam, ovde, pa onde, pa u Cavtatu, pa tu je bila i njegova žena Dina Čolić, a nije Dina Čolić, nego Dina Rutić. A Dina Rutić sedi tu. Pa on opet, pa ne znam šta je bilo, a Dina Čolić. I tako. I sad ređali su se govornici, kad se sve završilo, ja iz one gužve kažem, dozvolite da malo pokvarim protokol, nisam predviđen da govorim, ja. I ispričam ovu priču. Šta se desilo na probi predstave Prosjačka opera i rekao, nadam se da će pod ovim krovom biti mesta za ovu stvar, izvučem sat koju je Zoran 299 puta držao na svojoj ruci i predam sat direktoru muzeja, tom pokojnom Zoranu Filipoviću sada. Tako da je Zokijev sat iz Radovana III. U Muzeju pozorišne umetnosti u Beogradu. Taman sam da kažem da bi bilo sjajno da je ta devojka napravila neki muzej sa svim tim rekvizitima. A, koje, da. Fotografije su te ostale i ima tu kuticu sa tim krljomcima iz Radovana. A recite mi, čitao sam negde da je Branko Cvejić izjavio kad je bio klinac, isto tako je gledao predstave i u jednoj predstavi su došli kao gostujuće, jel, pozorište, gostovali su Vivian Lee i Laurence Olivier i da ih je vidio da je bio šokiran kad je vidio njih dvoje, mislim, hoću kažem, u to vreme verovatno su velika imena svetska dolazila, Pa sećam se, ja sam bio, Branko je stariji od mene, ali je i on bio dete tada, jer Laurence Olivier i Vivian Lee su došli negde 50. godina, ali ne znam tačno, ili sedme. Mislim da je 50. E, pa da. Šta je Branko mogao da ima 10 godina, 11. Da.
a ja 8. I znam samo da su bili u Majestiku, smešteni u hotelu Majestik, i da su ljudi išli da ih vide, da su se oni u jednom trenutku pojavili na prozoru i mahali im. Toliko znam, ja nisam bio, tada nisam ni znao za Lorenza i Vivian Lee. A su gostovali u ateljevu tako neke, da kažem, svetske predstave u to vreme? Pa znate šta, ateljev je imao sreću da je na čelu kuće imao, pored Raduša Novakovića i Bojana Stupice, da je dugo na čelu ateljeva bila ta naša, kako smo je zvali, velika mama, Mira Trajlović. I to je bila jedna izuzetno obrazovana žena, govorila je više jezika. Kada je velika scena ateljeva dobila ime Mire Trajlović, to je bilo pre par godina, sećam se da je govorio Ljuba Simović, naš divni, veliki i pesnik i dramski pisac, akademik Ljuba Simović, i onda između ostalog ispričao kako je Mihiz jednom za Miru Trajlović rekao: ona govori toliko jezika, čak i one koje ne zna. Znate, a otprilike tako nešto. Imam ja tu pričicu, sam zabeležio u jednoj od ovih mojih knjiga. I to je bilo vreme, ona je bila stalno na telefonskoj vezi sa najpoznatijim svetskim imenima, da, i evropskim i svetskim. I onda je atelje imao tu privilegiju da među prvima dobije recimo neki hit tekst. Opasna je bila, ali u najpozitivnijem smislu. Tako da ste vi u ateljevu mogli da sretnete razne znamenite ljude. Sinac sam ispričao na ovoj svojoj večeri, recimo. Zamislite, silazim iz šminkernice, imam predstavu, idem ka svojoj garderobi, a u stepenice se penje čovjek, vidim poznato mi je lice, ali ne mogu da ga smestim. Odakle ga znam? Ko? Lajos Szilágyi, pisac. Pa vi ste u ateljevu mogli da sretnete Jean-Paul Sartre, pa Petera Brooka, pa ne znam, Čulija koji je radio tu, i tako dalje, i tako dalje. Danas teško da imamo prilike da se sretnemo sa tako nekim značajnim imenima. A u to vreme su se dosta i pisci i, da kažem, glumci družili. Imamo jeste taj primjer sa Mihizom. I to je isto fantastična stvar. Ali vidite, to je od tog vremena nas deli 50 godina. Ja sam u atelje došao 1. septembra 72. godine i tu zatekao tu fantastičnu generaciju glumaca na jednom mestu. To je neponovljivo. Prvo, velika sreća. Jeste. Prvo, tu su kuću vodili, pored Mire, Jovan Ćirilov, jedan izuzetno obrazovan čovjek, koga ja pamtim kod dete, jer je stanovao u blizini moje kuće, a mojom uličicom je šetao svog setera. Ja to pričam često. Uvijek je brzo hodao, ali je uvijek nešto čitao brzo hodajući. Izuzetan intelektualac. I uvijek, tako kad se setim Jovana, razmišljam, dragoceno bi bilo vidjeti, on je vodio dnevnik. Ko zna čega sve to ima važnog i značajnog. Ali sad čuo sam da je njegova biblioteka u Matici Srpskoj. Dobro, bolje da je... Važno je da je negde gdje će biti sačuvana. Jer obično, znate, kad nestanu ljudi, to neko od neke daleke familije rasfućka, gledajući samo da se što pre otarasi toga, da dođe do samo gole nekretnine i da je iskoristi. I to sam te da vam kažem. Pored Jovana bio je tu i u jednom trenutku i Danilo Kiš kao dramaturg. Bio je božanstveni Ljubomir Muci Draškić, sjajan reditelj.
koji je u ateljeu imao i svoju diplomsku predstavu, kartoteku, pa posle tog revolucionarnog kralja i bija, ne znam da li ste čuli da Zoran Radmilović nije bio prva podela za IBIA. Nisam to znao. Ne znate? Ne. Da li možete zamisliti nekoga kao kralja IBIA osim teško. Radmilović? Teško. Teško. Ali vidite, zapamtit ću gde sam stao, ali ovo moram da vam kažem, pogotovo što niste čuli. Znate kakvi reditelji kakvi su? Kad je neko popularan, onda oni misle da je on za sve baš. E, u jednom trenutku je bio strašno popularan Ljuba Tadić. On je inače moj rođak, po mami, mojoj majci, vrlo blizak rođak. Bio je popularan strašno i Mira Trajlović stigne tekst Kralj Ibi, ovoga Žarija, Alfreda Žarija, koji je bio klinac kad je napisao. Znate koliko je imao godina Žari kad je napisao Kralja Ibija? 15. Neverovatno. Da, da. Stigne taj komad, da. Stigne komad i sada, pa ajde kao nešto usput, Mira kaže Muciju da režira to i to čak nema mesta ni u pozorištu, nego u kulturno-umetničkom društvu nekom u Cetinskoj ulici. Ali kaže da Ljuba Tadić igra i bija. I Muci, mlad reditelj, šta će, pristane. I pričao mi je Muci, jer sam pravio jednu emisiju sa njim za Radio Beograd kod Dva bela goluba. Kaže, radimo mi mesec dana, možda i mesec i po dana. Ljuba, kaže, onako nepokretan, sad on bi da svi trče oko njega, on da lepo sedi. I mi vidimo, nismo jedno za drugo. Ne može. I rastanemo se. Ostanemo prijatelji, bez ikakvih problema. I sreća, kaže, setim se ja Zorana Radmilovića iz Komarca. I pozove ga. Mislite koja sreća za pozorište da se to desilo. Nije to tako lako išlo ni na probama, dok Zoran nije našao ključ. I napravio moderno pozorište. Svojom igrom, svojim talentom. Znači nije bila revolucija. Ali i ekipa koja je bila oko njega uklopila se. Znate, igrali su jedan za drugog. Jer pozorište je kolektivni čin. Nema ono što je Bata Stojković govorio, sad ide soliranje. Pa ne može. Možeš ti da soliraš u monodrami. Da. Ali ti moraš da budeš dobar partner. Jer onda ćeš i ti biti bolji nego što jesi i tvoj kolega će biti bolji i bit ćete sjajni za taj kolektivni čin za predstavu. Je li tako? Tako je. Tako da, eto, desio se Zoran Radmilović tu, iako je on 63. godine, to sam pričao 100 puta, ali nije loše i ponoviti. Kad sam bio klinac, ja sam 62. da, imao 13 godina, i statirao u tom komadu koji se zove Andora, Maksa Friša, režirala Soja Jovanović na Crvenom krstu i meni, moga brata Vladislava, pokojnog, nažalost, pozovu da statiramo. I između mnogih glumaca divnih koji su igrali u toj Andori, od Pavla Bogatinčevića starog, pa Bosiljke Boci, divne Bocike sa božanstvenim glasom, pa onda ko je tu sve bio, Radmila Andrić, Toma Kuruzović, Bole Stošić, ne znam, Rastislav Jović, pojavi se i Zoran Radmilović. Igrao je nekog vojnika, i ja to pričam uvijek, koliko je presudna bila tada reč kritike. U politici je bio opasni kritičar, Eli Finci. On je pomenuo Radmilovića u jednoj rečenici, pozitivno. To je značilo vetar u leđa mladom glumcu. On je tada imao 30 godina, tako? Zoki je, 63. Zoki je 62. imao 29 godina. A, 62. Da.
Dobro. A 33. godište, znači ove godine bi 90 godina. Da, da, i 63. igra to. Poslije toga je dobio da igra i ovaj Beton i Svici, ovaj, i onda ga je Mira zvala za ovo. A recite mi, mi smo dosta spominjali... Ali to sam, nisam vam završio, samo da vam odgovorim. Pomenuo sam ko je sve tu bio. Muci Draškić, reditelj, koji je u ateljevu, rekao sam vam, i diplomirao kartotekom. I tu za atelje je on u svom radnom veku ovaj, izrežirao da li 31 ili 32 predstave. E, ja sam imao sreću da igram u njegovih 15 režija. I smatram to kapitalom velikim. Muci je bio ovaj, reditelj, kažem to često, pogotovo mlađima, kažem, čovjek koji ume da da indikaciju, koji ne davi, koji ne priča pola sata da bi ti objasnio kako jedan postupak treba da napraviš ili u kom pravcu da kreneš. Ne, on kaže jednu reč. A to je fenomenalno. Imao sam to iskustvo da gledam veliku glumicu Miru Stupicu sa kojom sam igrao u tri predstave, ali ovaj, Muci režira predstavu Marija se bori s anđelima, Kohouta, prijatelja ovaj, ovoga Havelovog, koji je isto bio ovaj, šutnut od vlasti. On je izašao nešto u Austriju, njemu nisu dozvolili da se vrati, a Havela su uhapsili. Znate. I Mira Trajlo, bože, Mira Stupica je trebalo tu da igra glavnu ulogu i ko da je gledam jednog dana pred premijeru, znači možda nedelju dana pred premijeru, silazi ona u bife, staje u šan Mira Stupica, kaže, daj mi jednu rakiju, Muci za njom dolazi, ona kaže, ja ne, ne mogu, ja ne znam što da radim, ja ne umem. Znači, užas. Da. I Muci je tu kaže, kratko, šta da radi. Kaže, Miro, imala si Bojana Stupicu, koja je sve radio za tebe. Uvek si bila u centru pažnje. Uvek si ti išla na rampu, a svi drugi su morali da trčkaju oko tebe i da igraju za tebe. Kaže, poništi se. Okreni malo leđa publici. Promumlaj neku rečenicu. Ne mora sve ni da se čuje. A ne ono sve veličanstveno heroina. I Mira napravi fenomenalnu ulogu. Srećom, pozorišni muzej je snimio tu predstavu, tako da zaljubljenici u pozorište mogu da vide kako je to bila velika glumica. Znači, njega sam pomenuo, tu je bio i Zoran Ratković, glumac i reditelj. Ja sam Zorana gledao još u Jugoslovenskom dramskom pozorištu krajem 50. godina. Čini mi se da je 59. godine bila premijera opera za tri groša koju je režirao Bojan Stupica, a asistenti su mu bili Muci Draškić, Jovan Ristić Rica i Predrag Bajčetić, kasnije profesor na akademiji, čak i meni je bio profesor na trećoj godini. I u toj predstavi je svirao moj otac usnu harmoniku. On je imao trio usnih harmonika, bis, koji svirali su fenomenalno. I između ostalog svirao je tu, a svirao je i u predstavi još 60. godine, kada je atelje bio u povoju. Imao je samo 4 godine od osnivanja. Svirao je u predstavi Čin Čin, François Biedua, u režiji Mire Trajlović, i to na insistirane Ljube Tadića. Ljuba je insistirao da moj otac svira uživo, moglo je da se snimi pa da se puri. Ne. Zašto? Predstava je igrala u zgradi borbe. To je mala scena sa 212 stolica i tu je bila galerijica jedna gdje su bili i reflektori, Pera Struja koji je vodio svetlo. I između tih reflektora moj otac koji je ovako gledao dole, a i onda je Ljuba na pogled, pogled je bio šlagvort ili na Ljubin dah, muzika je ulazila
I mene je tako otac prvi put odveo u pozorište 60. godine, kad sam imao nepunih 11 godina, da gledam predstavu i od tada moja ljubav za Atelje 212. I sad smo rekli ko je sve tu bio, bila je i mlada tada, Borka Pavićević, dramaturg. A od glumaca, zamislite na jednom mestu, i Cicu Perovića, Nedu Spasojević, Zorana, Taška, Milutina Butkovića, Dragana Nikolića, Peru Kralja, Batu Stojkovića, pa onda ove žene, a bio je tu i Đoka Jelisić, došao iz Novog Sada, divan glumac Đorđe Jelisić, pa Renata Ulmanski, pa čekaj, ko zna koga sam zaboravio, Dragan Nikolić, onda je došla moja generacija, pa su tu bili i Aljoša Vučković, i Ljilja Dragutinović, i Tanja Bošković, i tako dalje, da ne nabrajam. Zamislite, na jednom mestu takva koncentracija talenata i fantastičnih duhova. Bio Ljuba Moljac, sjajan, bio Ljubiša Bačić, to su dvojica onih koji su kreatori duha Atelja 212. I dan danas se pričaju mnogobrojne anegdote koje su delo njihovo. I nije čudo što je Voltaire još davno rekao, anegdote su sitan zlatan prah koji za sebe ostavljaju veliki duhovi. A svi ovi koje sam vam pomenuo, pa eto Boru Todorovića moram ponovo da pomenem, bili su veliki duhovi. I što je još lepo i značajno, oko Ateljeja su se skupljali ljudi, jer Atelje je bio prostor u kome se slobodno govorilo o važnim stvarima, uvek je to bio prostor gde su ljudi pokazivali hrabrost da kažu šta misle i o društvenim događajima, i o kulturi, i o umetnosti. Tu se govorilo i o književnosti. Nije bife bio samo prostor da ljudi sede i da piju i da igraju pijani. To nije istina. Oko Mihiza, zamislite kad na jednom mestu sede Mihiz, a oko njega Boba Selenić, koga smo igrali, igrali smo Očeve i Oce, igrali smo Kosančiće Venac, pa Aca Popović, igrali smo njegov Mravlji metež, pa Čarlama s Bogom i igranje i pre nego što sam ja došao tu, pa onda je tu bio Brana Crnčević, Kafanica, Sudnica, Ludnica, pa Dragoslav Mihajlović sa svojim komadom u kome sam igrao Protuve piju čaj, pa i Dobrica Ćosić, Bora Pekić, Bora Pekić, božanstveni. Igrao sam 22 godine u Pekićevoj korespondenciji. Sa Ružicom Sokić? Da, da. Nju nisam spomenuli nijednom, u nijednom podcastu, i to mi je žao, zato što smo spomenuli skoro sva velika imena, a da nju nismo spomenuli. Ruža Sokić, ja to volim da ispričam, zato što znam da je ona volela to da čuje. Bio sam izuzetno mlad, čak mislim da nisam ni diplomirao. Radila se serija Hronika Palanačkog groblja u režiji jednog božanstvenog gospodina, reditelja Slavoljuba Stefanovića Ravasija. I u toj seriji majku mi je igrala Ruža Sokić, a oca Milan Srdoč. E, posle smo Ruža i ja igrali u raznim predstavama, i Santa Maria de la Salute, i da ne nabrajam sada, ali došla je korespondencija u kojoj mi je Ruža Sokić bila 22 godine švalerka, namerno kažem švalerka. Igrala je tu Julijanu Tolnaj, Mađaricu. Ja sam se onda šalio sa Ružom, rekao, Ružo, igrala si mi majku, igrala si mi švalerku. Sad još da ti odigram oca, ja odoh u Božiju mater, a ti cepaš dalje. Što je to volela, jer je smatrala da zaista tako treba da bude. Čak sam joj i stihove neke ispevao na osnovu ove priče, ne mogu se setim sada, ali su objavljeni u
Opasna je ruža bila. Igrao sam sa njom i skoro do njene smrti. I u pozorištu Slavija igrali smo Miladina Ševarlića, Zavodnika. Ja sam igrao Zavodnika. I zavodio sam i Ružu i njenu čerku. A igrali smo i... Čekajte, da je pored Zavodnika, a da, u Žanki. U Žanki, gdje je Ruža igrala Žanku, ja sam igrao dve uloge. Opet čovjeka koji je zaljubljen u nju, nekog Tošića, a u drugom delu sam igrao Nušića. Tako da Ružu znam sjajno. Igrao sam čak, sad se sećam, Lole Đukića sin, Andrija Đukić, sa mnom je upisao i književnost, pa smo studirali književnost, pa smo onda otišli na akademiju, on je završio TV režiju i ja sam igrao u njegovoj diplomskoj TV drami, gdje je igrala također i Ruža, i Miodrag, opet valjda mi je igrala majku i Čkalja, i tetka Rada Savićević, i Ljubiša Bačić i tako dalje. A kako je bila Rada Savićević ovako? Koji... A, Lale, ja nisam sa njom mnogo radio, ali 84. godine, 1984. kad beše, pre 40 godina skoro, 39. Tetka Rada je dala tekst koji je ona igrala u pozorištu na Terazijama, čini mi se Marini Koljubajev, mojoj dragoj koleginici, koja nema ženske razgovore Duška Radovića. Da Ceca Bojković, Marina, ja i mi smo mislili tetka Rada, a Rada je rekla, svi su je zvali Lale, rekla je, a ne, ja sam se, deco, ja sam se naigrala, ne, to vi uzmite da radite i mjesto mene zovite, tad bila popularna Vesna Čipčić. Vesna Klinka je bila još, dođe Vesna. I mi tu predstavu igramo, evo, 40. godina. Mi smo je zvali da igra, sjećam se da smo jednog dana otišli kod nje na večeru, jer nas je pozvala, otišli smo da je se zahvalimo, odneli smo je neko cveće, neki poklon. Ona nam je napravila fantastičnu večeru, još je bila mama živa u sobi do, pa znam da je odlazila da i mami odnese da nešto pojede. Tako da, bila nam je fantastičan domaćin i nije, tad smo je upoznali ne kao sjajnu glumicu, nego i kao fenomenalnu domaćicu. Jeste poznavali Rahelu Ferrari? Poznavao sam Rahelu kratko. Trebalo je da igramo u jednoj drami smo igrali zajedno. Ja sam baš bio mlad. A onda je trebalo da igramo nešto i u ateljevu, ali to nešto nije išlo. Imam jednu anegdotu, ali nije za snimanje sa gospođom Rahelom. Opasna je bila, fenomenalna. Čak sam... Evo sad se sjećam i učestvovao kad je dobila Dobričin prsten. Mene su iz pozorišnog muzeja zamolili da neke tekstove čitam u njenu čast. Super je bila gospođa Rahela. Pitamo zato što svi doživljavaju i Radu i Rahelu kao neke bake mislim naših filmova i tako to. I ovako kao toliko su ono, u narodu zaživele da ih ljudi prihvataju kao svoje bake. Tačno. Sjajne su bile. Ali i to je relativno. I to je baka, deka. Da, vidite, da. Pa mi smo gledali, Taško je umro pre 30 godina. Pa imali smo utisak da je to neke godine. A on je umro u 58. godini. Zamislite. Bata Stojković je imao 68 kad je umro. Milutin Butković 67, čini mi se. Branko Vujović 61. Su ljudi otišli zaista prerano. Pa Cica Perović, Zoran Radmilović, oni su imali po 52. Zoran i Cica po 52 godine. Da. Žutić, 53. I to sam vam počeo pričam. Voljeli su i glumci da dođu u atelje. I voljeli su da igraju u ateljevu. Recimo, divan glumac
i divan čovjek pre svega, Ciga Jerinić. I njega je Muci voleo i često je igrao u njegovim podelama. Pa isto tako i Žutić, pa mnogi, pa Predrag Tasovac koji je bio glumac Narodnog pozorišta. Lepo je bilo videti i te ljude u godinama kada dođu na premijere. Imate neki podatak u koliko ste predstava glumili? Pa, otprilike, pošto nešto sad su me naterali da neku knjigu o meni naprave, pa onda imam neku kao statistiku. Pa oko 130 predstava, oko možda 140 TV, drama, serija, onda i tih filmova, onda sigurno preko oko 160 sa filmovima i oko 700 radio drama. Svaka čast. To je ovako lep podatak, jer recimo kažu ovo igrao je u mnogo, kad je Ljuba umro pa pričaju šta je sve radio, Ljuba Tadić odigrao 160 radio drama. E, ja sam stigao do te cifre od 700. A inače, preko 35 godina na radiju vodim jednu vrlo lepu emisiju koja ima svoju publiku, baš odabranu publiku, a to je emisija Kod dva bela goluba. Tu nemam nikakvu evidenciju, ali snimio sam sigurno nekoliko hiljada tih emisija. E sad, jedno vreme, kako se aljkavo to radilo kod nas, te emisije su i brisane. E sada je to malo jednostavnije, tehnika je napredovala i valjda se i čuvaju. Nije teško ih sačuvati. Sad je lakše. Meni je žao što, recimo, ima TV drama u kojoj sam igrao s Cicom Perovićem i sa Oliverom Marković, obrisana. Da bi se snimilo nešto drugo. Eto, tako. Tako, odnos, znate, prema kulturi. Podatak da je neko od ljudi koji rade na radio jednog dana video trake bačene u kontejner. I on je iz kontejnera vadio to. I onda je nosio da vidi šta je fenomenalni dokumenti. Nevjerojatno, da. E, to je posljedica, znate, zapošljavanja podobnih i nepismenih. Tako je u svim segmentima ovoga društva kod nas, nažalost. Znam da je dosta toga sačuvala Bojana Andrić. Bojana je fantastična. Ona je dosta toga sačuvala. Bojana je jedan dragocen čovjek, ali gde vam je trezor? Vidite ovaj genije, vaše pravo da znate sve. Šta je uradio? Nema emisije Trezor. Da. Jedna od najkvalitetnijih emisija radio televizije Beograd. Ili je šutnuta negde da u dva noću se prikazuje. Ja sam to gledao, noću je bila, ali ne znam više da li ima. Mislim da je nema. Bojana je fantastična žena. Sada momentalno radi knjigu o Trezoru. Neki mladi ljudi su ostali da rade ono što je ona. Viđamo se često, pa i na protestima čak. Da. Eto, i Raša je bio gost, tako je da sam dosta pričao. Da, da. I njega sam vidio s Bojanom skoro. A inače, otac Rašin i Bojanin suprug bivši, bio pesnik, Vlada Andrić iz Obrenovca i on je režirao pre, sigurno ima 51 godina, Šećer profesora Vujića, onu varijantu sa Pavlom Vujsićem u kojoj sam ja igrao Milorada Mitrovića pesnika. Mladi Voja Brajović je bio Mika Alas, Goran Sultanović je bio Jovan Cvijić i tako dalje. Ja sam jedini koji je igrao i u drugoj verziji Šešira profesora Vujića. Igrao sam nekog profesora bez veze. Imao sam jednu scenu sa Berčekom koji je igrao profesora Kostu Vujića.
sve to ok, ali ono mi je priraslo srcu jer je zaista tako poetično to urađeno, bukvalno pesnički, kakav je divan pesnik bio Rašin otac Vlada Andrić, koji je sad u ovo vreme korone otišao. Da. Ali eto, kad smo kod tih, da kažem, velikih predstava koji se, onako, da kažem, kojih se ljudi sećaju i često se spominje, eto, da, predstave, to je musical, KOS, da je to kod nas bilo, ovaj, revolucija u smislu da smo mi bili, vajda posle premijere prvi, vajda u Evropi koji su je prikazali, ili kako je to već bilo. Možda drugi, posle engleske, recimo. Treći, nije ni važno, da, da. Ali je sama predstava bila mnogo dobra, da. Bolja od ovih prethodnih i to je Mira uradila. Znate, ima ljudi koji, lako im je da samo kažu ružnu reč o nekome. Mira je bila menadžer, ali nije bila reditelj kao. Pa znate šta, ako je Mira Trajlović izrežirala, recimo, Čudo u Šarganu, u kome su glavne uloge igrali Mira Banjac, Seka Sabljić, Ruža Sokić, Bora Todorović, Zoran Radmilović, Taško Načić, samo tu predstavu, recimo, da je izrežirala. A nije, izrežirala je, recimo, predstavu koju sam gledao 5 puta. A kako znam da sam ih gledao 5 puta? Jer imam 5 programa. A to je bila predstava kad sam ja još bio gimnazijalac. Fenomenalna predstava Ko se boji Virginia Woolf. Sa genijalnim Ljiljom Krstić i Slobodanom Perovićem i Ružom Sokić i Vladom Popovićem. Pokojni Vlada Popović je mlad umro. Sjajan bio tip. Eto, recimo, te 2 predstave. I Kosa. Jeste, Kosi je pomagao i Rale Ratković. Nije važno. Ja sam igrao još u nekim Mirinim predstavama koje sam voleo. Ali evo, dovoljno je. Pa čekaj, ima pesnik, recimo, Velimir Rajić. Ne znam da li ste čuli. Čuo sam. Velimir Rajić ima... Pa onako, jedan pristojan opus, ali danas se pamti jedna njegova pesma. I srušiše se, lepi snovi moji, jer glavu tvoju venac sad pokriva, kraj tebe drugi pred oltarom stoji, prosta ti bila moja ljubav živa. Na dan njenog venčanja. Da. Pa zar nije dovoljno? Samo ta jedna pesma da je, pa je dovoljno što je napisao. Tako. I imam takvih primjera još mnogo. Lalić isto pesnik. Da, da. En mislite na Ivana Lalića? Da, da. Da, da. Da, da. Nesrećna sudbina. A htio sam vas pitam isto, da li ste slučajno možda vidjeli nekada u pozorištu Andrića, Selimovića ili Crnjanskog, nekog njih trojice? Ne. Ne? Ne. To je bilo interesantno. Ipak da... sam mlađi malo. Da. Ali... počeo sam da studiram književnost i to 4. grupu, to je Jugoslovenska sa svetskom. A zašto sam počeo? Zato što sam te godine kad sam završio gimnaziju otišao na letovanje sa svojom devojkom i dugo smo se zadržali. Bilo nam je lepo, nismo razmišljali o prijemnom ispitu i ja sam zakasnio za prijemni iz glume. Ali smo otišli oboje na književnost. I tu smo upoznali jednog fantastičnog čoveka. Svetsku književnost smo imali na saobraćenom fakultetu preko puta Botaničke bašte i odlazimo na 1. čas. Imamo utisak da su neke demonstracije, koliko je studenata. Kad smo prišli, nema mesta, stajali smo. I pojavljuje se jedan čičica, malog rasta. Kad je progovorio, shvatili smo o čemu se radi. I od tada smo po sat i po ranije dolazili da uhvatimo mesto u 1. klupi prema njemu, da ga slušamo. Bio je to čuveni profesor svetske književnosti Raško Dimitrijević. Posle nekoliko časova
on nam je prišao. I pitao, izvinite, odakle ste? I mi kažemo, iz Beograda. Au, kaže, prevario sam se. Ja sam mislio da niste iz Beograda, zato što ova beogradska deca misle da mnogo znaju, pa ne slušaju tako pažljivo kao vi. Izvolite na proleće kod mene na kafu. Zamislite vi to. Profesor te zove u kuću na kafu. Šok. Došlo je proleće. Naravno, nama nije padalo na pamet, sada pet profesora, sada dođemo. Ali profesor jednog dana prišao i rekao, ako ste slobodni, izvolite u petak kod mene, ja primam od 5 do 7. Ulica Lole Ribara, 23, zvonite 2 puta kratko. I mi smo tada otišli. I od tog trenutka, okruglo 20 godina, ja sam obilazio profesora Raška Dimitrijevića, iako nisam ostao na književnosti. I šta sam radio? Inače, profesor stanuje u kući koja se naslanja na atelje 212. Znate. Pa je onda srpska kafana. I onda, kako je profesor izražavao po neku želju da vidi nekoga od glumaca, ja sam vodio moje kolege kod njega. Tako da sam vodio i Butkovića, i Peru Kralja, i Bardolfa, i Radmilović je dolazio. I vodili smo divne razgovore. Ja sam kod Raška upoznao ove mnoge pisce, recimo Dobricu Ćosića sam baš upoznao kod Raška, pa su se tu pojavili i Vitezović i ko sve ne, ali znao je i ovako da mi kaže profesor, pošto je on vodio evidenciju koliko puta je kod njega bio Andrić, koliko puta je bio Meša, znate, Crnjanskog mi nije pominjao nešto, da, ili sam zaboravio već. I onda meni kaže ovako, uvek mi se obraćao sa, dragi moj Milane, govorio je ono R, jer je bio i francuski đak, kaže, sediš u fotelji u kojoj je, recimo, 231 put sedeo Ivo Andrić. Ili, znate, ispričao mi jednu lepu priču koju sam je objavio, evo mogu da vam je kažem, jer je lepo da je čujete, jer mnogo govori o tom Andriću sa neke druge strane, znamo kakav je veliki književnik. Ali kaže, ja sam, kaže, uvek primao od 5 do 7, zato što u 7:30 redovno gledam dnevnik. I neće da ga neko uznemirava. Kaže, Andrić je dolazio kod mene i pretežno ćutao. I jedne večeri je došao i tako sedi, ćuti, sluša šta mu Raško priča, ali vidim nema nameru da krene. Približava se 7 sati, a on kaže, sedi, ja se uznemirio, šta ću, ne mogu da mu kažem da ide. Dosetim se. Kaže, počnem nekog da ogovaram. Istog trenutka Andrić ustaje i odlazi. I kaže, eto, i tako mi ispriča priču o sebi, o tom, eto, o tom delu ličnosti. Nije hteo da prisustvuje tako nečemu, razumete. A Raško je inače imao orden Legije časti za tumačenje francuske književnosti na tlu Jugoslavije. Zamislite. I onda je, kad je Zoran Radmilović umro, Raška je to užasno pogodilo, kao i mene, ja sam sedeo sa njim. I onda smo došli na ideju da na Pjaceti ispred atelja podigne se spomenik u liku Radmilovićevom, ali spomenik glumcu. Nisu to ostvarili onako kako smo mi. Ja sam napisao zvanično dve rečenice pozorištu. Odmah su odreagovali, ali nisu napravili to kako smo Raško i ja to zamišljali. Napravili su bistu kao onu nadgrobnu. Eno je ta bista sada u foajeu pozorišta. Ne sviđa mi se ni ovo što su napravili kao i bija, ali dobro. Eto, tako.
I onda mi je Raško ispričao tu divnu priču vezanu za Molijera, koji je kao glumac bio sahranjen van groblja. Ali je, kaže, veliki francuski narod shvatio da je pogrešio i onda je u holu Akademije nauka podigao spomenik Molijeru i napisao: njegovoj slavi ne nedostaje ništa, a našoj slavi nedostaje on. Fantastično. Da. Znam za Viktora Igoa da je on izuzetno bio ispraćen kad je preminuo, da je to možda i najveća sahrana od svih vremena u Francuskoj. A on je bio vrlo blizak sa našim narodom, da kažemo. Ne znam za Igoa, ali recimo znam za čoveka koga sam igrao. A to je bio Laza K. Lazarević. Igrao sam ga u jednoj TV drami. I onda, tako, raspitujući se o njemu, čitajući o njemu, sva što sam i doznao, pa između ostalog i to gde je imao ordinaciju, gde je i živeo, a to je vrlo blizu ateljeja, pa sam otišao jednog dana u tu kuću i uđem, neki foje, ovako, polumrak, i vidim tamo negde u zidu kao bista, urekao, hvala Bogu da su bar bistu napravili čoveku. Međutim, to nije bila bista Lazi K. Lazareviću, nego nekom narodnom heroju iz ovih vremena, jer je tu bilo društvo, sad sam i zaboravio kakvo društvo. Onda sam čuo pisaću mašinu u jednoj sobi, kucnuo sam, tu su radile neke službenice, nisu bile ni svesne, ni su znale da je u jednoj od tih soba umro Laza K. Lazarević. Znate, ima ta divna priča, on je svoju smrt, kako se kaže, odložio. Jer počeo je ropac, ušla je njegova žena Poleksija i kad je videla ropac, ona je pala i tresnula je o pod i to ga je povratilo i posle 20 minuta je izdahnuo. E, kažu da se ne pamti takva sahrana, da je toliko sirotinje došlo da isprati svoga lekara. Jer kakav je bio taj Laza K. Lazarević? On je često, prateći svoga pacijenta do kapije, davao mu, stavljao mu u ruku novac da ima kako da se vrati. Ne da mu naplati, nego da mu da, da mu pomogne. Bio je dobrotvor. I sećam se, možda zanimljiva priča, snimio sam tu dramu, recimo, bila je prikazana u avgustu ili ne znam nija kada. E, u januaru je godišnjica smrti Lazine. Bilo je to 100 godina od njegove smrti, čini mi se 91. 11. januar. Lepo neko vreme bilo, ja slobodan. A zašto? Otkud znam? U jednoj knjizi sam našao gde je sahranjen. I pre snimanja te drame, ja ranije sam se probudio, pripremio, rekao, idem ja do novog groblja da vidim da ću ja nađem grob Lazin. I odem i kupim bez veze 4 sveće. Dođem, odmah pronađem. Kako se uđe na novo groblje, idete pravo do crkve. Ova parcela na uglu, broj 8, tu je Laza. Tu je i divna slikarka, rođaka Ružice Sokić, Cuca Sokić. Tu su jedno pored drugog. Istog trenutka nađem Laza, njegova žena Poleksija i dvoje dece. Ja im upalim sveću i odem i onda sam počeo da snimam. I kažem, prošlo je sad mnogo vremena, 100 godina od njegove smrti, i rekao ću da idem. Vidim u novinama, porodica je dala oglas, obeležavaju. Ja prilazim grobu jer znam gde je, vidim već je tu jedna grupa ljudi, hor od njih 7 peva, i ja tu stanem. A tamo gde stoji porodica, neko mi se, Bog zna kako, pokloni, ne znam ko je. Kad se sve završilo, obred, prilazi mi čovek, moj drug iz gimnazije.
išao u razred do mog. Zvali smo ga Laza. Zato što moje prezime Lazarević. Milorad Lazarević. Moja žena išla sa njim u razred. On nikad nije rekao da mu je Laza deda. Zamislite. I sada, tu se mi videsmo posle mnogo vremena, prilazi novinarka i pita ga nešto. Da, između ostalog pita ga, e, ličite vi na svog prada? Kada ja ne ličim, ali sad si liči. A recite mi, pored tih uloga koje ste nabrojali, isto je velika vaša uloga Gavrila Principa. Kako ste se pripremali za tu ulogu? Joj, to je bila prva moja uloga u Narodnom pozorištu. Znate kakav je red na akademiji? Prve dve godine ne smeš ništa da radiš. I prve dve godine imamo jednog profesora, tada je tako bilo. Bila mi je divna Ognjenka Milićević. I ja sam dobio stipendiju Narodnog pozorišta. Tada je Narodno pozorište dodeljivalo godišnje jednu stipendiju kao ko je na klasi kao dobar. I ja dobijem to. Ja zaprepašćen sam bio. O, pardon. Ali to je bila i pristojna para, znate, kao plata mog oca. I sada, kad završiš drugu godinu, imaš prava da radiš. Istog trenutka, kad sam počeo treću godinu, zovu me Arsa Jovanović, tada već izuzetno cenjeni reditelj, radi Sarajevski atentat. Prvi tekst Zlatana Dorića, pisca i reditelja. I dobijam Gavrila Principa. To su bile još neke moje kolege. Dragan, pokojni Dragan Maksimović je igrao Nedeljka Čabrinovića. Goran Sultanović Grabeža. Pokojni Bane Zamolo igrao je Vasu Čubrilovića, koji je tad bio živ. I sećam se, jednom sam čak i video Vasu Čubrilovića, bili smo u istom hotelu. Čičica jedan, on je bio istoričar, koji je sa ženom tu bio i on svakog jutra radi gimnastiku. Doživao je negde skoro 90 godina, možda čak i 90. E, tako je to. Tako sam počeo s tom ulogom. Imali smo lektora, morali smo da govorimo jekavski, jel? Pa je bilo i anegdota tu. Znate, igrali smo predstavu na krugu 101, ovako okrugla scena, okolo publika sedi. Eto, mi smo tu, a publika ovako. I sad ti nemaš gde da pobegneš. Sudije su igrali Jova Milićević i Pera Banićević i Bogić Bošković. I sada, u jednom trenutku ja igram, ja govorim nešto sudiji, obraćam mu se i povisim ton. A on treba da kaže sebi ruke. Međutim, Bogić preučio jekavštinu i meni, onako iznerviran, kaže, sjebi ruke! Joj, i mi, znaš, ne možeš da se uzdržiš, a ne smeš da pokažeš da se smeješ. Pa se grizeš, pa uvlačiš glavu u ramena, nemaš gde da pobegneš, eto. Tako, setih se te anegdotice. Lepo igrali smo, čak tad su živi bili Solunci. Znate, pa imam i fotografiju baš sa grupom živih Solunaca, sve starine, došle da gledaju Sarajevski atentat. Da. Tako sam počeo, to je bila prva uloga. Onda opet, posle toga odmah sledeća, isto glavna uloga u Rasinovom Britaniku. Igrao sam Britanika, a Boba Stojnić Juniju, Maksa igrao Nerona. Pa onda glavna uloga na velikoj sceni Narodnog pozorišta, Bekstvo Bulgakova. Tu smo glavne uloge igrali Stanislava Pešić i ja. Onda sam igrao jednu malu ulogu u Majci Hrabrost, kad je Majku Hrabrost igrala Olivera Marković, a režirao rumunski reditelj Horea Popescu. E onda sam prešao u atelje i počeo. Prva uloga mi je bila u Malvini Mirka Kovača u režiji
pokojnog Bogdana Ruškuca, jednog divnog čoveka koji je završio i muzičku akademiju i režiju. Pa redom, tako, uskakanje u Purpurno ostrvo, u jednu fenomenalnu predstavu koju je režirao Muci Draškić. Pa je bila onda diplomska predstava Nikole Jeftića, kasnije profesora režije. Režirao je Damu s kamelijama. I tako dalje, i tako dalje. Svašta se tu događalo. Je bila najduža predstava u kojoj ste igrali, ovo što ste spomenuli, 40 godina? A to je najduže, da. I Korešpondencija 22 godine. Je li to bila posljednja predstava Bate Stojkovića u Zvezdari teatru? Ili je profesionalac? Ne. Mi smo odigrali 300. Korešpondenciju 5. februara 2002. Dobro. A 5. februara 80. je bila premijera. Znači, tačno na dan 22-godišnjice. To je bilo, znači, 5. februara, čini mi se 13. februara, molili su Batu da Slovenci, neki su došli studenti, da im odigra profesionalce i on je malo sedeći to deo, valjda, ili ne znam nija koliko je to bilo, to izgovorio. I to je bilo posljednje. Mada sam ja Batu video tada na toj posljednjoj korešpondenciji. Ima jedan trenutak kada smo i Bata i ja u garderobi pred kraj predstave, jer imamo brzo neko preslačenje, i on meni kaže, Mićo, sve je zvao Mića, Mićo, voleo bi kad se spusti zavesa da ti ja popijemo po jedno piće. Ja kažem, važe Bato, ali kažite šta ćete da ja organizujem da nas čeka piće. Kaže, Viljemovku. I popili smo tu Viljemovku i Bata je, a bukvalno su ga na predstavu doneli Duško Kovačević i Aške, naš inspicijent, pod ruku onako, valjda pod jakim lekovima. Međutim, u drugom delu on se razigrao, malo je u prvom delu bio sporiji, i popio je Viljemovku, i popeo se u salon, i popio čašu vina, i pušio, i slikali smo se, i kroz 42 dana ga više nije bilo. Pa teo sam vas pitan kako se sećanje vežu za Batu i druge pokojne kolege. Pa znate šta, sad posle toliko godina, pola veka je više prošlo, ja sam u ateljevu proveo 42 godine, dve godine u Narodnom pozorištu i onda sam se 14. penzionisao, posle 44 godine staža, ali nisam prekidao. Tako da, hvala Bogu, nemam utisak da sam u penziji. Momentalno igram u 5 pozorišta, imam 7 naslova, tako da, hvala Bogu, nije loše. Ali što se toga tiče. A kakve uspomene me vezuju za moje kolege? Pa, znate šta, onaj ko pogleda ove moje knjige Uspomenar 212, 1, 2, 3, 4, lepo će videti kakve su to uspomene. Zaista je to bila jedna izuzetna generacija, imao sam sreće da radim sa fantastičnim ljudima, tako da bi mnogo trajalo kad bi o svakome po nešto, bar po jednu rečenicu rekao, opet bi bilo mnogo. Ja sam se, nekako mi je najbliži bio čovjek koji je 27 godina bio stariji od mene, a to je Ljubiša Baja Bačić. Bio je tu i Ljuba Moljac. I ne samo glumci, znate, nego i ljudi koji su tu važni i bez kojih pozorište ne može. To su i dekorateri, rekviziteri, šminkeri, električari, tonmajstori. Među svim tim ljudima je bilo fantastičnih ličnosti i oni su podjednako na neki način u mojim uspomenama kao dragoceni ljudi bez kojih ja nisam mogao u svojoj profesiji sam. Ja sam imao nekoliko tih, kako se to kaže, monodrama ili svojih večeri nekih,
Igrao sam u jednom trenutku Karela Čapeka, kako se pravi pozorište. Ali tu su učestvovale i velike lutke. Pa te lutke je neko morao da pokreće. Tu su bili njih četvoro fenomenalnih lutkara koji su celu predstavu na kolenima vodeći te lutke. Pa, neko je morao da mi upali reflektor ili da pusti ton neki. Sve su to dragoceni ljudi. Zato u mojim knjigama ćete naći i tekstove o njima, i o Peri Struji, i o prodavačici ulaznica, čuvenoj gospođa Pavici, i o rekviziterima, i o dekoraterima, i tako dalje. A i kroz vaše nastupe ste dosta toga i ispričali u anegdotama, pa ste imali i u Bena Kibi, imali ste i u Ateljevu. Imam, hvala Bogu, i dalje. Da. Tako da. A još jedan kvalitet našeg života ogleda se i u tome što smo mnogo putovali. Zahvaljujući Miri Trajlović, obišli smo zemaljsku kuglu. Znate, kad bih ja otišao u Meksiko, a bili smo 80. godine recimo na tom fantastičnom festivalu Cervantesovom, igrali smo Buzdovana, igrali smo Čudo u Šarganu, bili smo recimo pred, davno beše, 48 godina valjda u Parizu. Ja sam sad bio u Parizu u aprilu mesecu, posle tog našeg gostovanja sa divovima iz planine, kada smo igrali u Kardenovom pozorištu i bili smo gosti na večeri kod Kardena. I tu ima nekih lepih anegdota vezanih za Radmilovića. Igrali smo na Teatru Nacije u Sofiji, igrali smo u Moskvi, u Švajcarskoj, u Austriji, gde sve ne, u Bugarskoj, u Rumuniji, u Italiji. Naše gostovanje u Napolju je nezaboravno. I tako dalje, i tako dalje. Znači, našeg sveta ima svuda, ali kad smo igrali u Guanahvatu, kad smo igrali u Napolju, bio je tu i simultani prevod, tako da su mogli, a nas gledaju razni. A znate možda neki podatak koje su to, nevezano od toga da li ste vi igrali u tim predstavama, najuspešnije naše predstave u inostranstvu, recimo? Pa, prođu, da kažem, onako da je publika prepoznala. Pa ne znam sad šta bih vam rekao. Recimo, evo sad, to skorije, ono ima više od 20 godina. Gostovali smo recimo u Beču sa Korešpondencijom. To je fantastičan prijem bio. A evo i sada. Evo, ja sam skoro bio to, igrali smo dve predstave u Parizu. Mogli smo, kako nam kažu organizatori, treću, toliko je interesovanje bilo. Onda smo posle mnogo godina gostovali u Zagrebu, Samoboru i Splitu. I nas troje, Ceca Bojković, Vesna Čipčić i ja, izađemo na scenu, recimo u Splitu, reč jednu ne kažemo i aplauz traje 3 minuta. 3 minuta je vrlo dugo. Evo, samo da pokuša čovjek da stoji 3 minuta, pa će da vidi koliko je to. Tako da, vole ljudi da nas dočekaju, da čuju našu reč. U Parizu su nam nepoznati ljudi donosili poklončiće neke, bukete cveća za dame, šampanjac za svakoga od nas. Prosto su osjećali potrebu da tako jednom pažnjom nas dočekaju i isprate željni naše reči, našeg duha. Imamo vrlo zanimljivu saradnju sa Coventrijem, budući da je tokom Drugog svjetskog rata Coventri baš, ono, da kažem, bio razoren ono do kraja, te su naši ljudi pomogli oko pozorišta i pozorište u Coventriju se zove Beograd. I to je vrlo interesantno i tu je Ian McKellen završio, mislim, to je njegovo pozorište u stvari. I eto, čuveni Gandalf iz Gospodara prstenova i mnogih drugih uloga.
Ali, verovatno je bilo još tih saradnje, pretpostavljam, i sa nekim stranim pozorištima u tom smislu, ono, su se pomagali i tako to... Jeste, tačno, eto, pa vidite i Bitev naš. Da, da. I to je delo ove velike mame, Mire Trajlović i Jovana Ćirilova. Oni su bili avangarda u svakom. Sećam se, ovaj, a da, sam, to je Bitev teatar. 89. godine je i otvoren Bitev teatar, to je godina kad je Mira umrla. Ali sećam se, 3. mart, otvara se Bitev teatar i sećam se da sam Miri odneo frezije. Ona je već bila mnogo bolesna, ali skupila je snage, popela se na scenu, pridržavajući se za klavir, duboko se poklonila publici i pamtim haljinu njenu, tirkiznu, ovako je sva drhtala od slabosti. Znate. Ali je otvorila i pozorište, a pogotovo taj Bitev gde nam je sa svih strana sveta na tacni donela sve ono što se dešava u jednom trenutku u toj umetnosti koju smo svi bili okrenuti. A nisam vas pitao u ono vreme da li ste prisustvovali Žigunovom onom govoru čuvenom studentima? Ne, ali znam. Da, da. Prisustvovao sam na drugom mestu. Da. Istom tom govoru. Još kao gimnazijalac. Pre tih demonstracija. Ja sam mnogo voleo Žigona i u mojoj 6. gimnaziji sam pravio i priredbe i predstave i dovodio i glumce i književnike, tako da sam jednom doveo Žigona. I Žigona mi je govorio Robespierre, monolog. Pa sam doveo Vaska Popu. Nikad nisam oprostio jednom čoveku što me je prevario, a rekao je da će da dođe. Bio je to Arsen Dedić. Istog dana kad sam se sa Arsenom dogovarao sam se, bio je tu i onaj Nikola Karović. On je došao, a Arsen nije. Tako da svako ispriča priču o sebi. Došli su Radmila Andrić i Mika Viktorović koji su igrali onu čuvenu predstavu dugovečnu Dragi moj lažljivče. A pošto su i Rada Andrić i Mika Viktorović bili učenici 6. Beogradske gimnazije, sa radošću su došli u tu gimnaziju. Samo sam te još da vas pitam, kažete, vezano za film. Koja je to neka uloga koju vi najviše volite, vaša uloga na filmu? Pa, evo, ajde odmah da... bio sam mlad, baš, i tad je... Tad ne znam zašto se kupovala Ekspres politika. Ja sam jednog jutra, gledajući Ekspres politiku, pročitam, snima se serija filmova Strave i užasa, režira Đorđe Kadijević i glavnu ulogu igra Milan Mihajlović. A ja sam Mihajlović. Rekao, igraju Branko Pleša, Duško Janićijević. Rekao, Bože, nisam znao da ima neki Milan Mihajlović. Međutim, popodne me zovu, to sam ja. I ja sam snimio tu ulogu i skoro sam sa Kadijevićem razgovarao. Jeste, to je... Čini mi se, bio film koji je bio onako išao ispred vremena. Znate, sad je lepo isto videti ga. On je bio prvi u seriji, posle je išla Leptirica Đoke Kadijevića, pa se onda nešto Đorđu desilo vrlo teško i onda je on prekinuo, pa je Branko Pleša režirao. Tako da, eto, evo, to mi je prvo palo na pamet. To je bila glavna uloga, velika uloga. I... voleo sam ja, znate šta, voleo sam ja i manju ulogu. Recimo, u Kockaru sam igrao epizodu jednu. To mi je drago što sam radio i što sam imao prilike da igram jedini put sa Olgicom Spiridonović. Ubrzo je preminula. Teo sam da kažem za Kadijevića da je iznedrio možda i našu najbolju seriju, Vuk Karadžić, koja je dobila i nagradu za Evropsku. I tu sam igrao i to jednu vrlo lepu ulogu. Tad sam doživao
da mi jedan monah poljubi ruku. Snimali smo u Karlovcima, ja sam igrao Gavrila Hranislava, to je svešteno lice, bio sam po pravilima obučen u mantiju s kamilavkom, sa onim svim pojasom, ne znam koje boje, više se ne sjećam. I scena se snimala u crkvi, onoj divnoj crkvi u Karlovcima, pravoslavnoj. I pošto se uvek čeka kad se nešto snima, ja sam stajao ispred crkve, tako obučen i pušio, gledajući ka Zemunskoj gimnaziji, gde smo se inače i presvlačili. I u jednom trenutku osjetim, neko me uhvatio za ruku i poljubio. Jedan monah, stari, sa aktnim tašnom, neko, poljubi me u ruku. Ja bacio onu cigaru, ali rekao, sad da mu kažem, nisam ja. Što da ga razuverao, ja kažem, Bog ti pomogao i on ode. Epo. Tako da, eto, to je bila, drago mi je što sam sa Đorđem snimao i Štićenika i ovo, seriju Vuk Karadžić, i još jednu stvar sam sa njim radio, a to je bila drama ili serija, više ne mogu se sjetiti, pošto je bilo skorije, negde 2006. godine ili 5. o Nikoli Pašiću. Sam da li igrao učitelja mladog Nikole Pašića, tako nešto. Sasvim, mnogo vam hvala na razgovoru, uživo sam. I hvala što čuvate svedočanstvo na sve te naše velike ljude. Hvala najljepše. Gledamo se nadalje.